govorimo o srpskom jeziku i književnosti, ne možemo a da ne spomenemo Tršić, jer je upravo Tršiću rođen reformator srpskog jezika Vuk Stefanović Karadžić. Upravo zato odlučile smo da ga danas posetim. Абава га дадже ежа за ија калелја мананје, опара са таќе у фаха са чаджа ша. Ја сам се у Србији родио и узрастао и све ми се чини да на свјету нема лепше земље од Србије и нема лјепшег мјеста од Тршића. Речи су Вука Стефановића Карачића. Ако посетите Тршић, што сте вероватно урадили, зато што све дечије екскурзије, најчешће у првом разреду, upravo dolaze na ovo mesto, onda ste se uverili u sve prirodne lepote Tršića. I sada odmah idemo u njegovu rodnu kuću da vidimo gde je to Vuk Stefanović Karadžić rođen i gde je odrastao. Prva kuća na ovom mestu je spaljivana više puta. Inače, tu prvobitnu kuću je sagradio Vukov deda. Ona je čak malo drugačije izgledala. Turci su je spaljivali u vreme prvog srpskog ustanka više puta. Vuk je čak tvrdio 10 puta, što nije baš moguće. On je govorio da su mu kuću spaljivali svakog proleća, pa onda svaki jesen je njegov otac Stefan obnavljao i sve tako u krug. I poslednji put je celo ovo imanje spaljeno 1813. kad je propao prvi srpski ustanak. I zapravo ovaj, da kažem, kompleks, kuća, je podignut kasnije. Kasnije, da. Pa vidite, ova kuća je obnovljena 1933. godine, na istom mestu na kom se i nalazila, a ovi ostali objekti koji su napolje ovde u dvorištu, oni su tu preneti u delovima. I ovde iz okolnih sela i onda postavljani ovde montirani. Kako vam kažem, najveći stručnjaci za narodno graditeljstvo u ondašnjoj Jugoslaviji su u stvari učestvovali u obnovi svega ovoga. I onda su se oni trudili da to izgleda što sličnije, isto ne može, ali što sličnije. Tako da su oni proveli više od 4 godine, od 1948. do 1952. ovde po okolnim selima, bukvalno tražeći ove objekte, birajući. Da, da. Rekonstrukciju stvari. Da, onda su gledali su da budu što stariji, a opet da budu od nekog jakog drveta, dobrog, stabilnog, tako da bilo je više kriterijuma. U stvari ideja bila da se, pored Vukove kuće koja je već bila obnovljena, oživi i jedno tipično seosko domaćinstvo iz 19. veka. Znači, objekti koji postoje ovde u dvorištu, ne samo da su postojali u domaćinstvu Karadžića, nego su postojali u svakom seoskom domaćinstvu. Čini mi se da postoji još jedna zanimljiva stvar, to da je ovo jeste mesto na kome je bila rodna kuća Vuka Stefanovića Karadžića, ali da ga je život odveo daleko i da se zapravo na ovo rodno mesto vraćao ne baš tako često ili kako da, beš. Da. On još u detinjstvu, u vreme dok je ovde živeo, je odlazio odavde na kraće ili na duže. I poslednji put je on duže boravio ovde u svojoj kući 1809. godine kad mu se razbolela noga. Tad je zadnji put duže vreme boravio, a posle 1813. posle propasti prvog srpskog ustanka, on inače u to vreme bio u Kladovu, tamo je radio kao upravnik carine i sudija, onda je on izbegao iz Srbije pred Turcima, otišao u Austriju i naselio se u Beč. To je bila poznata činjenica da je u Beču kasnije živao. Samo 6 puta je ovde dolazio. Posle Vukove smrti, njegov sin Dimitrije je rasprodao njegovu imovinu. I ovo kućno imanje su kupile prve komšije ovde iznad, porodica Perić, i oni su ga pretvorili u poljoprivredno zemljište i koristili ga. Tako da se dugo vremena nije znalo gde je Vukova kuća bila. Međutim, ta porodica ipak sačuvala ognjište Vukove kuće. Narod je smatrao grehom ako se ognjište oskrnavi, ako se preore. I onda su u stvari meštani Tršića po tom ognjištu prepoznali mesto gde je Vukova kuća nekad bila. I dvojica ljudi tu iz sela, 1897. godine, to je baš ista ta godina kada je Vukovo telo, Vukovi posmrtni ostaci, prenet iz Beča u Beograd, dvojica ljudi, zvali su se Gajo Matić i Kojo Marjanović, ovde meštani, su napravili ovaj krst i zaboli ga u ognjište i na taj način je u stvari obeleženo mesto gde je Vukova kuća nekada bila. Mi se trenutno nalazimo na saborištu u Tršiću, mestu na kom se svake godine održava tradicionalna manifestacija, jedna od najpoznatijih zapravo kulturnih manifestacija, Vukov sabor. Ovde svi koji imaju priliku uživaju u vašoj igri, u folkloru i svi željno iščekuju u septembar i Vukov sabor, nadamo se da će ga ove godine biti. I mi se nadamo, ali
Vidjet ćemo. Držimo palče. To nije do nas. Hvala. Naravno. A do tada, reci mi, šta vaša nošnja koja je predivna podrazumeva? To je jadarska, jadarska nošnja. Jadarska naša nošnja. Tako je. Ovde na meni vidite belu suknju. Je bela košulja. Vez nije toliko... Ukrašen možda? Ukrašen. Nije dominantna neka šara, nego samo mali vez ovde na sredini. Tu je i pregača, odnosno kecelja. Imamo prsluk ili u narodu jelek, tako je, i zubun odozgo preko. Mogu da te zamolim to da se okrenete, da vidimo kako izgleda. Da. To je jednostavno, tako, a divno. Tako je, i čarape i opanci. A što se muške nošnje tiče, evo Darko nam je model. Imamo jednog mladog gospodina od 15 godina. Imamo bele pantalone ili gaće, kako su ljudi zvali, bela košulja, isto motiv je jako slab. Imamo belu suknjicu od ozgo, da vidimo, suknjica. Isto fermen, to je muški. Šubara, čarape i opanci. Sad, ja pretpostavljam da je vama vruće ispod svega toga, ali moram da vas zamolim za kraj, evo nešto po vašem izboru da nam odigrate kratko. A ti sa nama? Ja da ne bih pokvarila ugođe gledalcima, ja ću da vas gledam. Možemo da? Naravno. Ajmo. Ajmo, tri i... Hop! Sad počinjemo pojas da radimo za narodnu nošnju tkanicu. I koliko vam je vremena potrebno da to uradimo? Pa, Boga mi, potrebno je pre samog tkanja moramo nasnovati, nasnovaljku, pa uvesti kroz ove nite i kroz brdo, pa tek onda početi da tkamo. Treba prilično vremena. A za koju nošnju, izvinite? Pa, ovo je za našu podrinsku. A, to je podrinska. Jadarsku. Aha, jadarska nošnja. Ja sam pronašla jedan pojas tamo, jeste ga vi radili? Jesam. Ja bih uvredila kad bih rekla profesionalna tkalja. Tkalja je zanatstvo, veština i ljubav. Yes. I kad bih rekla da je neko profesionalac, zapravo ja bih oduzela snagu takoj jednoj tradiciji. Jeste? Jeste. Evo, sklanjam se. Možda je najvažnije pitanje, ko vas je naučio to? Pa, etno mreža. Mi smo ovde bile 2010. godine na obuci, mesec dana, baš u ovoj radionici. Ovo su noviji razvoji, ovo su stari, vidi se po... I bile smo na toj obuci, dobile smo sertifikat i kamo tad. Kako reaguju mladi na ove naše, odnosno vaše etnomotive? Pa sviđa im se, ali nisu baš zainteresovani za rad. A za rad nisu? Da. Znači, je li mnogo teško da se to nauči? Ma nije teško, nego njih više interesuju ove novije stvari. A stranci? Pa strancima isto, sviđa se i uzimaju po nešto, ali vole da vide, ja mislim, svi. Jel vi možete neku od nas da malo bar naučite kako se to... Možemo, samo ovo na razlogu. Joni, koja se dobrovoljno javlja da ovo radi? Hoćeš ti, Saša? Ja sam užasno smotana, ali ja sam spremna da probam. Ja volim da eksperimentišem, evo predajem ti da čuvaš ovo. Tkanicu mi predeš, predajem ti pojas. Tkanicu, dobro. Ajde, ajde, voli. Vidim. Staviš na prvu i na treću. Na prvu i na treću. I na treću. I onda stisnem prvu. Stisneš dole i prvu i treću, obe stisneš dole. Obe stisneš. Čekaj se, čekajte bre, pa za ovo treba u teretanu. I snaga. Pa ja ne mogu ni da stisnem. Čekaj da probam, privučem stolicu. Da vidimo. Devojke ne bi bile devojke kada ne bi pronašle nešto za sebe. Međutim, pronašle smo ovog jutra nešto specijalno. Ovo su sve proizvodi ručno rađeni. Da, ja sam se uhvatila za ovaj cvetić ovde. Ako kažu ljudi zepe, ali nisu ovo zepe, tako? Šta je ovo? Patofne. Patovice? Patofna od valjane vune, ručno valjane vune. Znači, komplet proizvod od početka do kraja, cijela priča je zaokrušena od šišanja ovaca, natapanja vune, pranja, češljanja, pa tek onda slaganja sa vrelom vudom, sapunom, našivanje eko kožom, voskiranim koncem i ukrašavanje posebnom iglicom za te namene. Ovo je nešto što ima kao boju maline, ovdje da. Ima kao crvenu i žuto. Kako pravite boje? Da, boje su sve prirodne, od orahove boje, boje maline, boje u plodu ribizle, u listu koprive, u listu paprike, kurkume. Ako mi nedostaje neka boja, onda se poslužim bojama, znači jestivim bojama za kolače.
Tako da su sve boje jestive. Znači sve je prirodno. Sve je 100% prirodno i unikatno. A ovo što je na Staši i na vama, ako se ne varam, to je nešto zanimljivo, to je otisak nekog... Ovo je posebna tehnika koju sam nedavno počela da radim. To je sa otiscima orahovog lista. Posebna tehnika gdje se to slaže se list, pa se to natapa se vuna u jabukovo sirće, morsku so i onda se to preko toga stavi list oraha, uvije i kuva jedan određen period i onda dobijemo ovako lepe divne otiske oraha. Malo pre smo u kući videle ognjište i onda je Staša komentarisala evo kako se ne bi snašla sa svim silnim ovim posuđem i kuvanjem. Zapravo sad vodiš na jedno mesto gde se mnogo dobro snalaziš. Da, sad vas vodim na svoje omiljeno mesto u okolini Tršića, planinski konak Milica za koji ste već mnogo puta čula od mene, a sad je red i da se uverite u njegovu posebnost. Da, opravda očekivanja. Još 2 minuta hladovini, molim vas. Dogovoreno. To je naše domaćinstvo koje je vekovima živelo, znači koje živi 150 godina. Već 100 godina ja znam što je zapisano, moj pradeda je to osnovao tu kuću koja je izgrađena na Vukovim vinogradima. Znači ova loza, to je sve Vuk doneo iz Crne Gore. Znači loza može da živi 300 godina i mi smo to sačuvali. To je domaća vrsta, gaginja se zove, od nje najbolje vino. Ja sam ustala na noge zbog jedne reči koje ste nekoliko puta spomenuli, a mislim da će to biti kompliment za vas prema Stašinom iskustvu, a iskustvu svih onih koji su bili kod vas gosti. Kažu da Buda nije ni vlasnik, ni gazda, nego domaćin. Da, ja sam domaćin. Vi ste domaćin i kažu da Buda zapravo služi svoje goste u podrinjskoj noši. Mada nije donji deo baš podrinjske iz tih razloga, zato što danas nisam mogao da obučem. Jadarska nošnja je posebna karakteristična nošnja. Jadar je uvek bio siromašan. Znači mi smo krenuli, rekao sam, sa dve sinije ispod Duda. Majka je to u predsaborskim danima, znači 7 dana pred sabor, uvek nagrađivala 2 razvoja, gde su ona uvek dolazili goste, gde je ona obučavala 4-5 devojaka da tkaju. E, iz tih razloga se to pomalo počelo proširivati, zato što uvek je bilo nešto malo, uvek smo morali da držimo neke goste na konaku. E, kasnije je to uzelo maha i počinje da polako da se otme kontroli, zato što su nam takvi gosti, već ti gosti koji su u početku, rekao sam vam, pravi gosti koji su tražili slamaricu, koji nisu pitali da li će se pokriti ćebetom svilenim ili ovim koji su tražili čilim, polako njih nestaje. Znači i mi smo morali da se adaptiramo polako. I da se malo modernizuje. Morali smo, znači silom prilika morali smo to da uradimo, da bi zadržali to domaćinstvo, da bi oživeli, da ne bi izgubili te goste. Jer ti gosti, rekao sam vam, koji su tražili slamaricu, sad je vrlo retko njih. E sad gosti nam dolaze koji traže džakuzi, saune i sve ostalo. I vi sve to njima i nudite? Pa eto, sad u trenutku tom nudimo, ali shvatio sam da, kako ja to nazovem, ovom ludilu neće biti kraja, e ja sam sad shvatio da sam stao na ovome. Znači, svi gosti koji su tu trenutno kod mene, oni imaju da upotpune 3 dana, 5 dana, 7 dana sa svim sadržajem koji imate, plus šetnja i sve ostalo, ali koliko sam shvatio u zadnje vreme, retko ko šeta. Jeste. Svi dolaze za dobru trpezu i svi dolaze na bazen, svi dolaze u saunu, svi dolaze u teretanu, šetnje je sve manje. Ovo je vaša porodična kuća i kolevka u kojoj ste se vi ljuljili kad ste bili bebe. Da. Puštate danas ovde nekoga? Pa, uopšte puštamo, znači, ali veoma retko ima interesantna za tu kolevku, zato što svi dođu sa bebama, sa kolicima koja više liče na svemirski brod, najmanje na... Nije više aktualno. A kolevka je... A ostatak ovog nameštaja? Ostatak nameštaja, to je sve naš porodični, u stvari majkin porodični nameštaj, znači taj spremaj koji je ona donela u miraz, koji je staro 100 godina
I normalno, tu je krevet sa slamaricom gde gosti mogu da se odmaraju i da iskoriste taj moment da osete pravo uživanje na toj slamarici. Na meniju Miličinog konaka ne možete pronaći mnogo jela, ali ono što se izdvaja je takozvana sinija. Gazda Budo nam je malo pre objasnio da je to, kako ono bi... Sinija, to je kao kad kod nekoga dođete na Božić, umjesto klasičnog predjela, jela pa dezerta, ovde vas posluže svim onim što imate. Imate pravo da birate i da preskačete meni, odnosno predjela, to jest možete da pređete na dezert. I ono što je najlepše od svega, to je da možete i da esek stavite po strani. Nama stiže još klope, samo malo. I da možete da jedete prstima, kao što ću ja sad... da ukradem jedan čvarak ispred Staše. Za kraj današnje epizode odlučile smo da se odjavimo sa ovog jedinog iole modernog mesta koje smo posetile, iako ovaj bazen iza nas pripada planinskom konaku Milica. Dok smo bile u Tršiću, devojkama sam predložila da zaigramo jednu igru. Svaka od nas odabrala je po jednu omiljenu izreku koju smo videle pokraj puta, a one su ispisane onako na drvenim tablama u Tršiću. Ja sam odabrala jednu koju sam mnogo puta čula od svog oca dok sam bila mala, a ona kaže: blago onome ko zna da ne zna, a hoće da zna. Zlato se u vatri prebira, a čovek u nesreći. Međutim, kad jednom dobro proberete svoje prijatelje, upravo oni će vam biti neophodni da uživate u svim ovim mestima u kojima smo nas tri uživale danas. Na mene je najveći utisak ostavila zapravo prva izreka ispisana na drvetu na tom velikom putu, a duboko smo uverene da ima veze i sa putovanjima, ali i sa prijateljstvom, a ona glasi ovako: brat je mio, ma koje vjere bio. Vidimo se.